da možete da budete neko drugi, ko biste bili? Au, to je teško pitanje. Bio bih više ljudi u jednom, ne zato što sam megalomar, nego zato što nikad jedan čovjek dovoljno dobar sam u sebi nije. Kada ste bili najsrećniji? Na jednoj plaži u Grčkoj, na Kritu, davne 71. druge, mislim da sam tada usred vojne hunte koja je bila u Grčkoj svuda osim na tom ostrovu, to jest na toj plaži, i kada sam u stvari shvatio šta priroda zaista jeste. Vaš najveći strah? Strah od samoljubivosti. Omiljena reč? Zaborav na srpskom i ista ta reč na engleskom, ona glasi oblivion. Ima mnogo muzike u njima. Za kojim talentom žudite? Muzički, voleo bih da znam da sviram, ne da pevam. Vaš heroj u stvarnom životu? Pa jedan od gostiju, Nebojša Ignjatović, multipraktik čovek. Vaše najveće razočaranje? Ne znam. Opišite vaše trenutno stanje uma. Pa sad sam u toj prelaznoj fazi iz dobrog u loše, ali se nadam brzom povratku u dobro. Posao pisca je kontradiktoran, evo u čemu. Pisac mora da bude okrenut sebi, a to znači da bude samoljubiv u meri u kojoj to profesija traži, ali je jako teško ostati u meri koja je za to neophodna da se ne pređe granica koja pokvari sve i karakter, a možda i pisanje. Ja sam imao srećnu okolnost, čini mi se da me od ranog detinjstva nekako počelo da zanima to što se zove drugi i drugo sa velikim D, da me zanimaju druge kulture, da me zanimaju drugi ljudi na svaki način i zapravo sam se prema tome i počeo da ponašam. Emocije grade priču u umetnosti po svojoj prilici da neko neznanje ili nedovoljnu stručnost nadoknađujete ljubavlju. Ljubav na kraju krajeva dominira svim i svačim, sva sreća. Tako da je cijela ta zaokružena priča putovanja u mislima, točkovima, avionom, kako god okrenete, zapravo i stigla do toga što se zove geopoetika. Ali ja ne mogu da pobegnem od književnosti koja je moja osnovna vokacija, od knjiga koje su zapravo praksa onoga što sam, čime sam se zapravo i zanimao, a to su te druge kulture. Tako sam i pisao knjige o Dalekom istoku od Japana do Kine ili prevodio, što je također važan deo mog života, a istovremeno baveći se i islamom i srednjim istokom, baveći se naravno i pravoslavljom i sobstvenom kulturom, u onoj meri u kojoj je to sve zidalo moju ličnost. E sad, pozorište tu bilo prisutno, film, novinarstvo je izuzetno važno zato što je bila paralelno. Ja sam čitavih četvrt veka bio u svim medijima i onim koji se zovu pisano i usmeno novinarstvo i glavno urednička mesta. Nekako sam sagledao svet, čini mi se, iz više uglova i možda zato i dan danas pišem knjige koje su vizualne. Ali ako prođete kroz iskustva velikih ljudi, i niste ljubomorni, nego imate od toga korist, onda ih i valja tako i iskoristiti. Takvi su bili ljudi poput Leonarda Cohena, Ginsberga, još uvek neki jesu, Pamuka. Stotina zapravo divnih ljudi od kojih sam imao tu korist i verovatno tako nešto i učio. I nadam se da i dalje učim od takvih. Da li neko od mene ume nešto da nauči, to ne znam, to je treba da pričaju drugi. Romanopisac, pripovedač, pesnik, prevodilac, vlasnik i svakodnevni pokretač geopoetike. Njegove knjige su među najprevođenijim srpskim knjigama na svetu. Preduzimljiv je, entuzijastičan, tip intelektualca koji samo svojim radom može da podigne svet iz pepela. Uvažena i omiljena ličnost
koja zrači optimizmom i iskrenom brigom za druge. Vladislav Bajac. Strašno je teško govoriti o sebi, a da ostanete pri sebi. Ja više volim da govorim o drugima, ali ovoga puta sam prisiljen da kroz druge, valjda se nešto još kaže i o tome šta sam radio. Baš je teško, ali ja imam drage prijatelje koji su manje više skoro ceo moj život uz mene na ovaj ili onaj način. Oni su uglavnom ovde, neki posredno, neki neposredno, ali većina direktno. Među njima je Vesna Popović, nažalost ili igrom slučaja jedina dama ovde, koja je sada advokat, a sećanje na to šta je sve bila i šta je još u duši ćemo čuti kasnije. Boris Miljković, koji je momentalno umetnički direktor RTS-a, pisac i čovjek sa kojim sam podelio puno iskustva, ranog, kasnog, svakog. Jovan Čekić, jedan verovatno od najzanimljivijih ljudi koji sam znao i nadalje, po tome što, kao i svi drugi, ima više profesija u sebi, pa od estetičara, filozofa, teoretičara umetnosti, profesora univerziteta, ali najpre prijatelja i umetnika, de facto. Konceptuala ne bi imala svoje reči, svoje vremeno, da ih on nije prvi počeo da uobličava. Zoran Paunović je profesor univerziteta takođe, ali se bavi književnošću na sve moguće načine. Izuzetan čovek i jedan od onih najodmerenijih koje poznajem. Pa onda, Milan Ristović, jedno rano poznanstvo, mladost, istoričar, takođe profesor, slikar. I Zoran Hamović, kolega u izdavaštvu, ali takođe čovek koji ide mnogo šire od toga i menjao je što što u životu. I Nebojša Ignjatović, poslednji u predstavljanju, koji se, čini mi se, čak i nalazi na fotografiji susreta, zadnje korice susreta iz 67. godine. Profesor takođe, kontrabasista, peti član Beatlesa. Mi ovde, koliko god nas ima u ovom studiju, smo na neki određen način vladine boje. Znači, mi smo vladin materijal, vladino oruđe i alatke kojim će on pokušati da predstavi sebe i da naslikamo svi zajednički vladin autoportret. To bi bila, kako da kažem, nekakva ideja. Vlada je to rok novinarstvo nekako uveo u značajan okvir i uopšte u relevantan okvir u državi, pa bih volila da Vlada prosto ispriča taj početak o novinarstva i pisanje jednovremeno i uopšte taj rad u nekom tim 80-im, šta je sve uticalo u stvari na pojavu tog čuvenog novog talasa, kojeg svi smatraju da je to tako odjednom slete u Jugoslaviju. Čini mi se da bi to bilo zabavno da ispričaš svoju viđenje, ulogu i uticaj u stvaranju uopšte tog, te atmosfere i tog u krajnjoj liniji vremena koje se sada ovako dobija neke mitske oblike u Srbiji bezmalo. Da, to je to osnovno pitanje sećanja i prisećanja. Probao bi, zato što su velike razlike između ove dve reči. No, na stranu to, meni se čini da smo živeli jedno relativno srećno vreme u sve probleme koje podrazumeva svako vreme, ali u jedno srećno vreme u kom smislu, što sad kada slušam ovo pitanje, shvatam da smo mogli da imamo snove koji su mogli da se realizuju. I ne tako teško. Naravno, podrazumevalo se da se radi, da se u to veruje, po voljenju da ne pričam, ali ta priča ulaska u novinarstvo ili rock and roll, to je sve jedno zajedničko zamešateljstvo i ono je, ja mislim, činilo ogroman broj ljudi da nešto što se sutra moglo nazvati profesijom, zapravo tih godina nije bila profesija. To je bilo srljanje u tu vrstu lepote u kojoj smo imali privilegiju mi neki da možemo da delimo te svoje interesovanja i nova saznanja sa drugima. Otud i taj Studio B ondašnjeg doba sa
tim emisijama za mlade ili mladih ili kako se to sve zvalo i sve strukture države koje su na kraju krajeva, ne treba ih preskočiti, Savez omladine u raznim varijantama je u to doba bio vrlo organizovana struktura, kao uostalom i cela država. Za nekog hulno reći, ali to je tako bilo, ili je bar odraz toga bio takav. Te, dakle, to dok smo pravili te emisije, mi smo u stvari radili šta smo hteli, ali smo usput obrazovali svet, obrazovali sami sebe i tako su te generacije i nastajale. Zapravo, ja mislim da je tu prošlo nekoliko stotina novinara. Znam da sam u dva slučaja jedino, to pamtim, rekao, ti nećeš biti dobar novinar, bit ćeš dobar producent. Neću da kažem kome su to rekao. Poznati danas, čuven je, naravno, i tekako. Ali, šta hoću da kažem? Zapravo, to je lepo što je sve bilo ulančano, što je nekako išlo prirodno, jedno za drugim. To niste mogli da delite, to ste vi bili kompletni. Ja i nekako i kulturu tog doba vidim tako zajednički. Mislim da smo bili baš deo celine takve jedne vrste koja danas teško svarljiva, teško je i prisutna, nevidljiva je. Odatle, radio je bio medij koji je bio poštovan i koji je bio važan, ali je bio kreativan, to je ono što je stvari najvažnije. Otud se onda, mogle su se praviti serije sa mladim ljudima koji su studiozne stvari radili, od, ne znam, problema prostitucije do rock'n'rolla. A rock'n'roll je ulazio kao jedan bilje koji je bio konstanta i kada smo mogli da se ponosimo da smo bili, ne znam, prvi koji su puštali Johnny'a Štulića ili ovoga ili onoga na demo snimke čak, ne, gotove. I otud je cela ta priča kompleksnosti i neke vrste motivacije i verovanja u to što smo živeli, pretpostavljam sada sa odmakom kad gledam, dala materijal da mi možemo da napravimo nešto. I onda smo vidjeli i rezultate tog rada. I mislim da je to strašno važno. Nije trebalo neko da vas tapše po ramenu, nego da vam kaže, ili pokaže, ili vi sami vidite, da ste nešto uradili. A kako si, Vlado, posle od tog nekog vremena prešao u izdavaštvo i prešao u pisanje? To je isto, mislim, to mi nikad nisi rekao, to me baš zanima. Da, možda ja ne znam, jer ja sad dok slušam ovo, uvezujem različite stvari. Neke su išle i same od sebe, zato što sećam se trenutaka kad sam bio organizator jednog dvodnevnog koncerta na Taš Majdanu, novotalasnih domaćih grupa. To je trajalo dva dana sa 23-4-5 grupa. Tad su se prvi put u stvari nešto žestoko javno videli, ne znam, Idoli, Orgazam, ko već ne, i vrlo nepoznate grupe. I to je bila poenta zašto su se takve stvari radile. A onda, ne mogu da kažem da sam postao zbiljniji, nego nekako, dok sam radio u časopisu Rock, koje me je pozvao Peca Popović, a pozvao me je zato što je, sad smem to da kažem, hteo da malo uozbilji novinu u delu stvari koje su mene zanimale. To je kako da povežemo druge umetnosti sa onim što je rock'n'roll. A ne zaboravimo, rock'n'roll je bio životni stav, nije bio samo igrarija i besramna muzika, nego nešto u što se verovalo. I taj skoro težak zadatak smo uspeli da uradimo. Bilo je jako mnogo problema, ali smo bili strašna avangarda. Zapravo, Beograd i Jugoslavija tog trenutka je imala sve što bi je moglo pasti na pamet, u kom smislu, veze sa svetom. Ja se sećam jedne od glavnih menadžerki MTV-a koja je dolazila prvo kod nas, pa onda je išla da šara svetu. Ma svašta se tu događalo. Međutim, književnost. Ja sam sa 18 godina objavio knjigu pesama, koju sam naravno bacio posle od 16 ili koliko godina ćutao. Ja sam mislio da sam prerano ušao u vode koje ne treba i pomalo me je bio sram od ozbiljnosti nečega što ne zaslužujem. I zaista sam tek u 35. i 36. objavio knjigu, a to je ogroman raspon vremenski. Umeđu vremenu sam se vežbao na prevodima, na čitanju i svojem osnovom građenju, ne znam čega. Ali to je, put u književnost je jedna nesporno tužna priča, ne patetična, nego tužna, zato što je okrenuta samoći i ona je kontradiktorno sada ovoj priči o rock'n'rollu. Otud moje javno povlačenje. Naime, ja nisam nikad bio zvezda u bilo čemu, pa ni u rock'n'rollu, pa se to nije ni moralo primetiti, ali ja sada znam da je moje sklanjanje odatle bilo neminovno, jer koliko god sam ja, sećam se,
sve te rokere ubeđivao da se grupa sastoji iz pojedinaca, bez obzira što je grupa, ja lično na svom primjeru nisam mogao to da primenim i morao sam da se povučem, sklonim, jer je književnost jedna dosadna profesija koju kogod da gleda neće ništa u njoj videti, osim post festu. Čitajući jedan vrlo zanimljiv, koji ću nekoliko puta i citirati u svojim pitanjima tebi, intervju tvoj sa Jamie'om Riceom, u jednom blogu na internetu sam pronašao neko njegovo zapažanje sa kojim se potpuno slažem, kako su tvoji likovi na određen način dvostruki. Oni su s jedne strane potpuno normalni, a s druge strane imaju i neku svoju posebnost i te dve linije vode paralelno. Da li ti za sebe možeš također reći da si na neki određen način, čini mi se da ovim što pričaš i jesi, na neki određen poseban način šizofren? O da, to je moja dijagnoza. Osim toga, ja sam i blizanac u horoskopu, tako da to ne mogu bude samo slučajnosti. Ja inače imam tu vrstu dualiteta. Ja čak dan danas kada treba da nekome za kažem mišljenje o rukopisu, kada mi donese kao verujućem sudiji, jel? Ja imam dva kriterijuma, ali jako je važno reći, oni nisu odraz licemerja, nesigurnosti. Oni su prosto humanističke prirode. Dakle, imam jedan oštar i imam jedan blaži. Bez obzira da li se govori o dobrom ili lošem kao rezultatu, u zavisnosti od karaktera upotrebim jedan ili drugi. Najčešće ovaj oštriji upotrebim sa onima koji su već poznati. Njima treba bić, što uključuje i mene, a i ja to doživljavam, naravno. Dakle, ta dvojnost je potpuno prirodna pojava i ja ne bežim od nje, naprotiv. Ja mislim da je to dobro. Ja bih se sastavio i u šest likova u jednom ako bi moralo, a to se uglavnom proverava tako što čovek uspe da radi šest poslova u isto vreme. Meni je, ja mislim, cijel život prošao u toj količini sudaranja različitih stvari. I to sam što sam. Uvek me je zanimalo na koji način se u tebi svađaju pisac i izdavač, na koji način se sukobljavaju i šta iz toga proizlazi. A kad odgovoriš, imam još jedan amandman. Nije lako, ali s tim, kad čovjek krene da se žali kako ništa je teško, pa mislim, svaka dobra i prava stvar treba bude teška. Mislim, zašto bi bilo lako? Ali češće pobeđuje izdavač, zato što ja imam jednu iluziju, ovo lišnu, da je to izdavaštvo rad za druge. I pošto to vremeno postane istina, onda se radi na tome da čovjek ostane skroman i normalan i da shvati da ako je to misija, onda su efekti onoga što radi mnogo veći kada radi u širem dijapazonu, to znači za druge pisce, za druge autore u svakom pogledu i kolektiv, generalno, to su prevodioci, to su razne struke u tom poslu, a da ovo svoje, to je jedan ego trip koji može ovoliko ili onoliko da kontroliše, hoće ili neće. Sad, u posljednje vreme sam počeo da se vraćam zenu u jednoj liniji moje važnoj u životu. Ne bih li se vratio na normalu jer sam imao utisak da sam popustio u tom egu koji me je malo... Onda čovjek ne može da se kontroliše dovoljno, onda počinje da misli o sebi, što je samo po sebi malo bez veze, a pogotovo ako počne da misli o sebi dobro. Otud je možda ova struka, ova druga struka dobra, jer ona mene nekako zauzdava, drži me u toj kontroli. Ja moram da suzdam to svoje samoljublje, jer stalno se obraćam drugim piscima. Čak i kada bih prepoznao, ovo ću hipotetički reći, pošto bi bilo neukusno da drugčije jeste, kada bih prepoznao i pisca koji je možda lošiji od mene, ja bih morao da mu se poklonim i da mu nekako kažem da je on fantastičan, u meri u kojoj to ima smisla. A da naravno ovo svoje unutrašnje merenje sa nekim ne smijem sebi da dozvolim, jer to bi bilo opasno, teško i loše, a i pogrešno. Ali upravo to je jedan od vrednih zadataka izdavača, da ima tu vrstu pedagoške note, da radi sa svojim autorima, jer je on pre svega urednik. Izdavačko je preduzeće, a urednik je onaj u tebi koji odlučuje o tome
kako će stvoriti glas sopstvene kuće. Jer izdavaštvo nije ništa drugo nego jedna vrsta žanra, je li tako? Da, dakle, da. To je jedinstvo. Mi smo sad ušli na neki način u jednu vrstu zamke, stvarajući atmosferu u kojoj ti sad ulaziš u tu vrstu rasprave. Ja sam namerno ovo pitao zato što me i lično zanima to, ali faktički tvoj glas je mnogo superiorniji od tog fragmentisanja. On je uvek iznad, on je paradigmatičan jer oblikuješ javnost, oblikuješ javnu misao celinom svog delovanja. Prema tome, to je sve ista ličnost sa više različitih komponenta angažmana. Da, to je jedna oblast u kojoj čovjek mora da ipak prizna. I pisac, i novinar, i izdavač, odnosno urednik. Mora čovjek tu da prizna tu dozu odgovornosti. To jeste, zato sam se usudio da kažu da je misija, jer posledice su daleko sežne. Što više beta izdavača, u smislu beta fizičkih, to kultura ide dalje. Nismo u toj situaciji momentalno, ali čovjek mora se izbori za kriterijume i da ih konstantno drži. Mislim, i ako uprostimo stvari, kada su me 92. treće, kada sam osnivao tu geopoetiku, pitali šta su ciljevi. Pa dva su. Jedan je da postojimo, da se uruši stvar kao ideja, i broj dva da se ne uruši kriterijum. Sve je vrlo jednostavno. To je cela priča. Nalazimo se u tom takozvanom tajnom mestu koje ja zovem Basna. Basna zato što je ovo konjički klub Aleksandra Dundića, prevashodno konjima, ali ovde ima i pasa i mačaka. Evo jedan period mog života, desetak, jedna čitava dekada, u kojoj sam bio i srećen i nesrećen, zato što su u pitanju 90. godine, kada smo svi koji smo ovde entuzijastički radili i vodili ovaj klub, takmičarski klub za prepone i preponaše. To činili 90-ih kada su nam ratovi izujeli oko glava i naročito iznad. Jer je ovo mesto u kojem smo u stvari verovatno svoju malu, tada malu decu, a i nas same, dovodili na terapije, osim što smo mislili da je ovo jedan prekrasan i plemenit posao sa plemenitim životinjama, osetljivim na normalne situacije, a kamoli onakve kakve smo imali 90-ih. I ovo je jedno centralno mesto grada Kobajagi izvan grada, u stvari u sred grada, koji je oko sebe imalo tako čudne i kontradiktorne prostore od turskih česmi do strelišta da se pojača znanje o borbenoj gotovosti i možda najproduktivnijoj fabrici Jugoslavije onoga vremena, kovnici novca koja je radila 24 sata bez prekida i gazila po hiperinflatornom vremenu, a mi ovde probali da ne budemo hedonisti jer bi to delovalo razmaženo, nego da probamo da se vratimo u sećanje normalnog života, i tu smo se čuvali od tih takozvanih zala i možda pokušavali da ostanemo zdravi, normalni i ono što bi svaki čovjek trebalo da bude. Valjda smo sačuvali decu, njihove umove, i to je bila poenta. Isto tako smo vodili računa i pazili na zdravlje i psihičko i svako drugo ovih životinja okolo, koje su inače proživjele sve i svašta. Konji su vrlo osjetljiva stvorenja, ali imaju i vezu s književnosti. Što se mene tiče, književnošću. Na dva načina, mi smo kao sportski klub koji je osvajao masu pehara i nagrada i šampionata, organizovali neke međunarodne šampionate u toj dekadi, ali istovremeno smo vezivali to za književnost. Glavni moto ovoga kluba je bio izvadak, citat iz knjige Hadrianovi memoari Margaret Jursenar, jedna od najlepših knjiga istorije književnosti, pisane 42 godine. I taj deo je zapravo govorio o tom savršenstvu odnosa jahača i konja. To je jedan od najlepših citata, lirskih citata, koji se vezuje za životinje i čoveka, i on je zapravo bio smernica ovom klubu. Moj možda još jedan naknadni dodatak u literaturi bio je jedna priča
koji se zove Konjički klub, koji sam objavio tek 2012. i koji je bio u stvari jedan kompas opisa onoga gde se živelo i kako je to izgledalo tih 90-ih. Bez obzira na ozbiljnu priču, to je bilo jedno srećno vreme. Pa sad, ovo me iniciralo u stvari da kažem jednu važnu stvar, to je da sam nekom vrstom mudrosti, nadam se, shvatio u kasne godine da kad god se govori o strašno ozbiljnim stvarima, mora da se bude duhovit po zadatku. Šalim se, ne mislim da naredba iziskuje duhovitost, ali hoću da kažem da iskustvo naloži čoveku jednog trenutka da shvati da sve što je strašno ozbiljno ujedno i vrlo neozbiljno. Ali ako nije, da čovjek mora da gazi po toj ozbiljnosti i da proba da negde ublaži tu samu ozbiljnost, a to mora da počne uvek od sebe. Jedan od izuzetno duhovitih ljudi je Zoran Paunović, koji je tu, a i ujedno je trebalo da nastavi nešto na temu, pretpostavljam, i književnosti i rock'n'rolla. Ali ti neću postaviti duhovito pitanje, bez obzira na najavu. Hteo sam da se nadovežem na ovaj dosadašnji razgovor zapravo sa dva neka pitanja koja proističu jedno iz drugog. Jedno je pitanje koliko je tvoj izlazak iz sveta novinarstva, odnosno rock'n'rolla, rock'n'roll novinarstva u svet književnosti, potom iz sveta književnosti u svet izdavaštva, koliko su to bile svesne odluke, a koliko posledice stice okolnosti? I drugo, da li si odlazeći iz novinarstva u književnost prestao da budeš novinar, da li si, naravno nisi prestao, odlazeći iz sveta književnosti u svet izdavaštva, prestao da budeš, ostajao si, dakle, sve ono što si prethodno bio, da li je, imaš taj utisak? Da, novinarstvo je jedna žestoka i nekako nepravična profesija. Ja danas ne mogu da se oslobodim tog novinarskog osjećaja, koji već ima dosta godina koji sam prekinuo s njim. On je kao neka heroinska doza. Uđe jednom u krv, gotovo je. Ali recimo imam traume, danas i da postoji, sad više ni ne znam, pošto radio u poslednje vreme ne slušam, imao sam godinama tremu kada bih čuo najavnu špicu vesti Studija B. Jer sam se prisjećao kako to izgleda kada uživo program mora da krene, a mi smo to radili. A onda sam shvatio, Bože, a kako li su se osjećala ona deca koju sam učio tom poslu koju sam ja voleo, inače, mazohistički da ubacim u sred programa uživo pred mikrofon i te traume koje su oni doživljavali, jer je to ipak opet jedna druga doza odgovornosti. Ali, s druge strane, šta ja znam, novinarstvo je opet bilo divno. Ne bih nikada iskusio te prekrasne momente pre 30-ta godina čitave serije emisija o američkoj kulturi koju sam kao freelancer u stvari radio s još dva prijatelja i to je negde, da, 84. gde smo tih 30-ak emisija, ali ovako ozbiljno, kao serije pravili. Dakle, to su godine kada je kablovska televizija tu negde nešto šarala kao modernistička stvar još uvek. Ja se sećam intervjua sa glavnom urednicom CNN-a u nepostojećim, nažalost, danas zgradama bliznakinjama u Njujorku. To je bila ispostava onog trenutka dok je Atlanta bila centar HBO-a, Home Box Office-a, koji je tada počinjao da pravi, da postaje producentska kuća, a ne samo kablovski kanal. I sećam se prvog filma Gandhi, koji je mnogo skup bio za to vreme, a i dobar. Ponude iz te iste kuće da ostane posle snimanja tamo i da im kapitalistički služi, što sam naravno odbio, vidi se iz priloženog, ovde sam. Ali svi ti mediji, volio sam radio Beograd, u kojem sam ja i počeo zapravo te, kako se to kaže, priloge iz kulture, a da biram šta hoću. Ali možda je isticaj okolnosti, sigurno, mada ja mislim da sam ja negde bio prosto zaljubljen u književnost.
u početku dok ste strašno mladi, vi ste u stvari zaljubljeni u sebe, samo ne znate to, nego mislite da ste zaljubljeni u nešto drugo i nekog drugog, pa da ta ljubav onda vas prema sebi samo pređe i na drugog, ako je moguće. Možda je ovo deo duhovitosti. Iz rock'n'rolla si otišao otprilike u vreme kad je on bio ovde u naponu snage, nekako na svom vrhuncu, dakle ne u trenutku kad je brod počeo da tone. Kasnije kad je brod počeo da tone i konačno čini mi se tužno potono, da li ti je ponekad bilo žao što nisi ostao u njemu kao aktivan kreator, kreator ovdašnje scene, da nekako pomogneš da se sve to ne okonča na jedan tako tužan način? Jeste da, bilo mi je žao emotivno, ali racionalno gledano ne, jer ko sam ja da bih išta tu popravio, pomogao i zadržao da se ne poplavi. Ali jeste mi falilo, zato što Srbija je čudo od zemlje i doživljavao sam i u toj oblasti stvari koje nisu ugodne. To znači da se nekada ne razume vaš gest ili potreba za osamom. Mi naročito volimo taj izraz izdajica. Pa znate, postoji mogućnost da ste izdajica u rock'n'rollu. Ima takvi znači, koji to misle. Znači, ti si izdao rock'n'roll. A naravno, sva sreća da sam sa, ne znam, 14-15 godina shvatio da nemam sluha, da imam osjećaj za ritam, onda sam bio bubnjara, ne gitarista, prekinuo se to. Ali svakako ne, mislim da muzika ništa nije oštećena time što mene nema. Ja sam samo uživao u tom delu života kada je kolektivan rad bio bitniji od ovog individualnog. Postoji jedno ime koje se vezuje za tebe, odnosno to je jedan par koji je bar je to u mojoj mladosti bio neka neraskidiva sintagma, a to je Vlada Bajac i Leonard Cohen. Moje generaciji si ti doneo, kako da kažem, dosta te vrste pesništva. Mi smo preko tebe saznali za City Lights knjižaru, za Lorenza Ferlinghetija, za bitnike i tako dalje, pa tako smo nekako zajedno s tobom i doplovili do Cohena. Pa me zanima u slikanju ove tvoje priče šta je i ko je Leonard Cohen za tebe? To bi kao kada govorite o ženi koju volite. Ako pričate o čoveku koji je meni bio važan u životu i sa kojim sam ja podelio nekoliko godina briljantnih na ove i one načine i to raznovrsne, onda sve drugo pada u vodu, zato što je to jedan čovek kojeg sam upoznao tako što sam a priori rekao, čitajući njegove pesme i sve ono što bi moglo od njega da se zna i slušajući muziku, pa morao bi da ovaj čovjek i kao lik bude to, takav kakav jest. E ta slepa, glupa, prizemna želja je zapravo i me dovela do njega da se, da ja to dokažem sam sebi ili šta već. I taj čovjek i dan danas meni ostaje kao jedna slika tog multikompleks čoveka koji može da radi svašta i koji ni dan danas, a evo već ima 80 i koju, uopšte ne misli o sebi kao o važnom, poznatom i dalje ne razume šta je to tako dobro što je on napravio i to je autentično, to nije lažna skromnost. E sad, ja daleko od toga da sam ja toliko divnih stvari mogao da naučim naročito skromnosti od njega, priželjkivao sam to, teško ide ovde. Ali je, to je čovjek za sva vremena. To je čovjek koji da je ostao anoniman, bio bi to što jeste i zato je on možda meni merilo vrednosti toga kako sebe vidite i kako se ponašate u skladu sa onim što mislite o sebi ili ne mislite uopšte o sebi, što je možda bliže istini. Meni se čini strašno zanimljivo to kad se recimo gleda neko vreme u kome počinješ, ta komponenta, ta odnosa sa drugima, a posebno sa istokom, koji, rekao bih, je istočna filozofija i misao za tebe negde ključna. I to je ono što je negde duboko u pozadini i tvojih, kako bih rekao, životnih stavova, ali i načina na koji radiš, pišeš. Dakle, čini mi se da bi bilo dobro da nekako probaš da nam ocrtaš kako danas, a kako je onda ta priča sa istokom za tebe, ajde da kažem, važna ili koliko je važna, koliko utiče i koliko u stvari je taj drugi tip umetnosti, taj da kažem neki zen tip umetnosti, isto tako važan za tvoj pristup i umetnosti i svemu ostalom.
strašno važno. Ali to je sad ovaj splet okolnosti koji smo pominjali, jer je zapravo moje interesovanje ka Dalekom istoku nastalo u prirodnom okruženju i vremenu. To je vreme, dakle, recimo, bit pesnika, to je vreme hipi pokreta, kada je taj talas čorsokaka zapadne civilizacije tražio izlaz. A izlaz se onda pojavio u filozofijama Dalekog istoka. Tako da sve što smo u to doba pokušavali da prenesemo i na srpski jezik i u srpsku kulturu, nas nekolicina, u književnosti je to bio David Albahari, mi smo se takmičili sa tim ko ima bolju biblioteku istočne filozofije, literature i znanja. I taj izlazak i fizički i umom u Daleki istok je bio spas za svetsku civilizaciju. Nije problem u tome ko je u pravu kada se gledaju zapad i istok, nego ko ume da sluša. Hoću da kažem da je priča Dalekog istoka bila iskustvena priča. Ljudi, ajde da se ograničimo Beogradom, su iz tih godina i fizički i direktno odlazili u Gou, tadašnje stecište ili simboličko mesto susreta zapada i istoka. I to su godine koje su revolucionarne za Jugoslaviju i za Beograd posebno. I prosto moje rano sećanje i delimično učestvovanje u tome jeste vezano za čoveka koji je s nama, Nebojša Ignjatović, koji je... Ja ću preinačiti to u definicije koje ja vidim, on će mi ispraviti, jer su opet sećanja varljiva rabota. Pošto sam bio svedok prvih demonstracija u Beogradu i Jugoslaviji 67. dakle ne 68. koje su bile izazvane ovim što me pitaš, koje su bile protiv Vijetnamskog rata, zagovarale estetiku, kulturu, sve ono lepo. Nebojša je bio svima znan kao Nebe. Eto tu, centralna figura na ovoj ponovnoj slici susreta. Ja sam poslednja figura s leva, koji je zajedno sa tih 10-15 ljudi, među kojima je bio i moj brat, i to je ta školska priča, rano školska priča, zapravo prvi put javno izneo na betonu, asfaltu u Beogradskom, šta svet jeste i šta bi mi mogli da budemo s njim zajedno. I ako smem da budem toliko... Sećam se tih zbunjenosti državnih organa. Policija 5 dana nije znala šta da radi sa ovim ljudima, jer nije imala iskustvo s tim. Niko nije narušavao ne znam šta ozbiljno. Ali se onda našla formulacija za javni red i mir. I onda je Nebojša predvodio kolonu ka Kalemegdanu, jer je to bila slobodna zelena površina, pa se tamo mogao narušavati javni red i mir. I sve uz pesme Joan Baez, Donovana, Dilana i tako dalje. Sasvim sigurno sećam se, posle 50 godina da smo pevali Blowing in the Wind, bili smo opravdano ili neopravdano ljuti na rat u Vijetnamu. Mislim da nismo uopšte znali o čemu se radi. To je bila 67. godina. Prve demonstracije su možda bile 6 meseci ranije u Americi ili 66. Ja se sećam, niko nije znao tekst Blowing in the Wind. Mi smo lupetali ono dadaistički, smo lupali reči, možda neko znao neki stih. Mi smo bili ljuti zbog tog rata, nismo znali zašto, ali smo osjećali nevjerojatan polet, nevjerojatan žar oko svega toga. Izdržali smo tamo 3-4 dana, dok nisu panduri nas pomerili odatle. Pošto ova emisija traži muziku, ja nisam odabrao čisti rock and roll, nego ariju iz opere Samson i Dalila. Samsung. Ne, ja govorim o operi. A, dobro, ti govoriš o originalni. A upravo u tome jeste grid, što je Nebojša Ignjatović napravio verziju arije iz isto imene opere Sensana sa Samsung i Dalila. Molim vas da vidite to čudo. Bella la vie in time and
piangere e in dolce piangere qui il piano e la porto via. Dove volo quasi duomi, guai aperto passa qui. Dimmi quando vola viendo d'ora qui. Se qui vi è sta bolla bandera quai, in toi e in giorno più. Piangere è il dolce piano guarda qui finito sia qui mi sa dove razgovaramo o jednoj ličnosti, ali razgovaram i o vremenu kome sami pripadamo iz različitih razloga i sa različitim iskustvima. I ja bih sad Vladu pitao, dakle, ta dilema vremena koje nameće vreme, dakle, početkom 90. godina, to je vreme kad Vlada više nije u novinama, koliko se dobro sećam. Mnogi oni koji su bili u novinama više nisu iz različitih razloga bili tamo gde su provodili svoje godine i sticali značajne iskustva, ali upravo taj pritisak vremena u kome smo i živjeli i morali da radimo narednih sve do danas dakle, godina je nešto što je moralo da ostavi nekakvu traga i na naše stvaralaštvo i na viđenje sveta, okoline i onoga što mi za sebe ostavljamo pokušavajući da to bude smisleno. Dakle, Da li sam ja u pravu kad su upravo te dileme, dakle, terale da se donose nekakve odluke, makako oni izgledaju naivne i čudne, nešto što je u stvari neophodno da bi se uradilo nešto pošteno. Da se to tako izrazi. Potpuno si u pravu, zato što okolnosti zaista diktiraju stvari. Pitanje ludosti ili hrabrosti, ko u određenom trenutku prihvati taj rizik da rigidno reši stvari. Ja se sjećam, naravno, naša sveta trojica je u stvari bila ta odluka tog ludila. Možda sam ja delovao malo eksponiranije, samo zato što sam bio tada na nekom mestu koje je bilo uslovno rečeno javno to u kući politika, pa glavno urednička mesta, ja dajem otkaz i ostavke, a ne ono, stislo me pa moram. Da bismo zapravo osnovali tu izdavačku kuću. I naravno da smo bili nesuvisli u tom trenutku, ali očigledno je da smo mi duboko verovali, znali to ili ne, da ta vrsta utopizma radi i da je ona ne prisila, da je ona nešto što je motorika, da bismo se motivisali da stvar krene u nekom pravcu, pa da danas možemo da kažemo, evo ga, četvrt veka postoji, ne propade. Ali Malo se moralo, a puno se htelo. A ovo moranje može da se podvede pod okolnosti. Ne bih dalje od toga. Mislim da smo mi zapravo pokušavali sve vreme da održimo jedan normalni kontinuitet prethodnih normalnih života, kada smo mislili da je biti reditelj svoga sopstvenog života jedna potpuno regularna i normalna stvar. Danas čovek to više ne može da kaže, a mi smo možda izdanci poslednjih generacija dinosaurusa koja je uspela kroz život da prođe tako što je bila sopstveni reditelj. Jel možda nam kažeš šta sad radiš? Pa mogu. Prvo da se poželim. Ja retko pišem i da mogu, verovatno ne bi često objavljivao, pa prema tome ovo žaljenje je malo veštačko, malo nije. Radeći ovu izdavaštvu, kao što sam već rekao, ja onda trpim ovo pisanje, ali ponosan sam što sam poslednjih nekoliko godina ipak pisao neku knjigu i upravo sam završio i sad to će biti
jedna knjiga, mogu da kažem kako se zove, a možda bi trebalo da kažem kako se zove upravo iz suštinske priče ovome koja možda i zaokružuje sve što smo govorili. Knjiga se zove Hronika sumnje i ona u stvari oslikava ovo što smo pričali, kad bolje razmislim, iako ja nisam bio scenarista ovog razgovora. To je knjiga o sumnjanju u sećanje i u sumnjanje u sve što smo doživeli i proživeli u ovim ili onim stepenima, ali jedno paralelno sumnjanje u kolektivno i paralelno sumnjanje u individualno, što bi značilo nacionalno i lično, bez donošenja preterano velikih odgovora, jer je hronika hronika, ne zaboravimo, ona taksativno treba da prikaže slike u književnosti i da na osnovu toga dozvoli pameti čitaocu da shvati gde je bio i gde jeste. I, strašno sam srećan jer je proces pisanja nešto najlepše na svetu. To ne smete da kažete onima koje najviše volite, jer to je jedna ljubomora s pravom. Ali kad sam završio, ne znam koliko ću dalje da budem sretan, jer to sad kreće u svoj život koji sa mnom nema veze, suštinski. Ali jesam srećan zato što sam i ovim što sam napisao po mojim merilima pokazao ovo što ja sve vreme i probam. A to je da se menjam i da skrenem potpuno u drugom pravcu od onoga što sam do juče radio i da, bez obzira na uspehe i neuspehe, to uradim. Jer je to stvar ubeđenja, opet ljubavi, naravno, i žestoke volje da se nešto novo proba. Ostao je konvencionalni kraj. To je zahvalnost dragim ljudima koji su sa mnom i ipak doza optimizma. Ne možemo biti previše pameti, treba biti ponekad i glup i verovati u utopističke ideje. I ja kad god me neko pita kako si, ja kažem dobro, a vidim čuđenje s one strane, ja kažem ništa ne brinite, to je zato što sam glup. Ali šalu na stranu, opet, nema nam druge nego da u stvari verujemo i meni je ovo bila jedna tako šansa da, osetim da ponovo nisam sama, da i oni koji nešto slično pokušavaju takođe nisu sami, jer Bože moj, evo, multiplicirali smo se. Hvala vam puno.